Briga o životnoj sredini trebala bi da bude prioritet koji je od sveopšteg značaja za čitavo društvo. Zdrava životna sredina je osnov opstanka naše civilizacije, a koliko su toga svesni Kuljani te da li su ulice u gradu čiste, pogledajte u nastavku. Jeste. Pa vidite i sami kako je to sve lepo, uredno, očišćeno, stvarno za svu pohvalu. Na periferiji ne baš toliko, ali u centar je čisto sve. Tako da, toliko mogu da vam kažem. Relativno su čiste, mogle bi da budu čistije, a ono osnovno građansko ponašanje, to se prosperira. U suštini samo od toga i zavisi. Jeste, u suštini od toga zavisi i to je to. I šta mislite, da li su Kuljani savesni građani po pitanju toga? Pa jesu. Zavisi od ulica, ali uglavnom ovo što ja poznajem, a poznajem dosta dugo i dosta dobro, jesu, uglavnom su savesni. Građani nisu, ali se zato opština trudi da počisti. A građani su, ipak je ovo Srbija. A da li su uglavnom nesavesni u gradu, u centru ili po prirodi oko Kule? Pa ne znam, okolo mogu misliti koja je katastrofa kad su u centru ovako. Kako gde? Obično kad ide djeca iz škole, onda bacaju te sve papire. Sad ima dosta tih maski i to malo nezgodno tako. A lepo kad neko očisti i kraj kuće ili na ulici, za svakoga je to lepo. Pa sad kako se ovo polako normalizuje, vidim da je čiste su ulice, komunalac je stvarno svaka čast, sve pohvale za komunalac, ali naravno da bi svako voleo da mu je lepo i uredno, koji svako. Eto, da dođete kod moje kuće, jedan čiklić nema ispod. Kako gde, negde su Bože sačuvaj. Negde su Bože sačuvaj, ali ovako, ovaj deo i ovo milina. Milina, čisto, održavaju, čiste te parkove. Sad jedino tamo negde sa strane izvan na deponijama, jedino tamo. Pravo da vam kažem, ja nisam iz Kule, ali dolazim često ovdje. Primetio sam da nema baš toliko koliko ima po drugim mjestima. Znači, nije tako loše. Moglo bi biti bolje, u svakom slučaju. Pa ima na sve strane. Stvarno je to ružno. Nikako da krenemo nekako da čuvamo našu okolinu i da... Neki dan je baš tu jedna naša komšinica što tu prodaje opomenula jednog čoveka, ja sam rekla svaka ti čast. Ona ako je bacio smeće pored kante, a mi tu svi radimo i živimo i oko sebe ne gledamo da napravimo nešto čisto. Baš sam razočarana. Iako neki meštani Kule smatraju da su ulice čiste, dok drugi misle da njihovi sugrađani ne vode toliko računa o okolini, svi se slažu u jednom. Priroda koja ih okružuje je neprocenjiva i nezamenjiva, te su posebno osetljivi ukoliko se neko ponaša nesavesno u priobalnom području oko kanala. Pa koliko vidimo ovde po centru grada, bar se ponašaju savesno, sad po planinarskom i tamo tim predalima gde je priroda, možda bi mogla malo više računa da se povede. Recimo oko kanala, tu nam je život, tu neće niko, tu svi bacaju. Ja idem 5 sata, to vidim, imam ovakvu veliku kesu i pokupim, pa baci kuću u kantu. Nemojte misliti da se ja falim. A šta bacaju pored kanala? Većino flaše i papire, recimo. Uzme kutiju ovoga, neke kolača i pojede kolača i papir baci. Mogu da vam kažem, u zadnje vreme popravljeno, zato što se ja nalazim u tom predelu gde je zaista taj kanal što Dunav Tisa vodi i Begejac, to je bilo strašno. 40 godina tu živim, onda možete misliti da pravim kružni put u 4. 5. ulicu da bi mogla da odvedem decu na vrti. Tako da sam sada prezadovoljna i stvarno manje se baca, jer mi smo se tamo organizovali da posmatramo ko baca. Na razne načine se trude da zaštite životnu sredinu, a sem straže u pojedinim delovima grada, neki građani recikliraju otpad, te na taj način doprinose očuvanju okoline. To što se tiče plastike, to skupljaju, svake nedelje nose, mislim to komunalac sređiva, a staklo i metal to ne skupljaju. To treba odneti u metalopromještaj. Ja skupljam plastične flaše
ne odbacujem i ja znam ko to uzima i onda stavim u vreću pa njima onda dajem. A lišće kad imam, onda ja imam mesto pa stavljam tamo, pravim đubre za baštu. To svaki pojedinac, svaki građanin treba da da doprinos u vezi te zaštite i bit će svima nama lepše i prijatnije i zdravije. Brigom o okolini ne činimo dobro samo sebi, nego i našoj deci, te završavamo čuvenom izrekom. Čuvajmo zemlju i prirodu na njoj, jer ih nismo nasledili od svojih dedova i očeva, nego smo ih pozajmili od svojih potomaka.